šefa je stigla tužba od Filipa. Tužio je Marijanu zbog toga što ga smara. On želi da se drži dogovora i obećanja što je dao Kiji u hotelu. Filipe, s obzirom da si ti podneo tužbu, ti imaš prvi reč u snimu. Evo su da ljudi da čujemo. Žuta, žuta, dosta. Žuta. Ona osjeti. Žuta. Žuta. Patrola. Žuta. Vati je Miki. Žuta ti. Izvolite. Pre svega, hoću da se izvinim Marijani što sam rekao neke stvari kad smo imali intervju s Ognjenom. Bio sam grub za većinu toga što sam rekao. Da je drolja, da je neka kurva, no dna, ne znam šta sam sve rekao. To je ona zna, ali stojim i dalje prema tome da me razočarala i da me stvarno bilo sramota zbog onoga, tako da što se toga tiče neću da uzim u to da se opet ne bi svađali. Čolaka. Ne čolaka. Obećanja i dogovora. Ne čolaka. Da, što se tiče tog smaranja, ja ne znam kada sam rekao da me ona smara. Ja sam rekao i njoj da mi je iznervirala što je ušla ovde. Jer... E pa možda to. Možda su, ali ja nisam rekao da sam... Evo, ja mogu da te podsjetim kao sudija. Rekao se da je ušla zahvaljujući tebi. To sam i njoj rekao. Da je na kontu tebe ovde. Obećanje i dogovori u pitanju svoj... Čekaj, bre, alo, Mila. Pa ne kažem, njoj nema veze s Marijanom. Ja sam sudija, umukni ti. Tako da znaš šta piše u pismu. Ajde, umukni. Ti znaš ko si. Rekla sam ja šta piše u pismu. Znaš i ti ko si. Dobro, ja baš volim što znam posla, zato ti govorim. Što se tiče smaranja, ja mislim da nisam rekao... Milena tišina. Ja nisam rekao da me smara, rekao sam i njoj da me iznervirao što je ušla i ne vidim pojentu ako je sve bilo da uđe ovde. I opet ne želim da ulazim u to, jer ćemo opet da vrtimo sve isto u krug. Što se tiče Kiji obećanja, to je samo, ja mislim da ćemo nastaviti da se družimo isto kao i do sad. U WC-u. Ne u WC-u, evo sad ona provocira, nebitno. Da ćemo nastaviti da se družimo isto kao i do sad i da ulazak Marijane ne mora ništa da promeni. To će i Marijana vidjeti ovde vremenom da apsolutno nema ništa između nas. Ja sam rekao i Marijani da sam rekao ovde za stolom da mi se Kija svidela na početku. Posle sam provalio da to nije obostrano i da toga nema ništa. I prvi put u životu mi se desilo da mi se neka riba svidela, ali da sam posle prešao na taj neki prijateljski odnos. Ja u životu imam samo, da kažem, jednu pravu drugaricu, to je Sandra i ti je znaš. Ostalo su ortakinje, tako da... Milo sudnici, bacite taj fišek dole. Tako da... Jelena Sanja tišina. Tako da, obećanje što se toga tiče i... Ja mislim da je rekla, ako ona bude gazda, će me staviti za omiljenog. Ja sam rekao normalno da možeš, nema nikakvih problema. Tako da je to što se obećanja tiče. Marijana će vidjeti, ako do sad nije vidjela da ne postoje ništa među nas, volio bi da one normalno komuniciraju i da komuniciraš normalno sa ostalima. To što su iskomentarisali za ono ne znači... Ja komuniciram normalno sa ostalima. Pa šta si rekla da te niko ne goti, da niko ne... Pa videla sam o tacu se promenili mnogo. Pa nije tačno, ja komuniciram sa njom. Ne, Saša, dobro ti... Rekla si da blejiš s Banetom jer nemaš sa kim ovde, ja ti kažem... Pa iskreno da, promenili su preomenili, ne znam... Ja ti opet kažem da nema to potrebe, ovde ljudi komentarišu svašta pa posle bleje, tako da nema potrebe... Ako se misli na to smaranje, ja sam rekao zbog ulaska, ne vidim razlog, ako me prebolela, ako ovo, ako ono... Zato sam popizdeo najviše psiholog... Ja ti opet kažem da nisam ušla zbog tebe. Ja kažem šta sam ja rekao i što sam tebi rekao. Ja da sam htela zbog tebe, ja bi ušao u tih prvih mesec dana kada mi je bilo teško, kada sam možda... Dobro, onda ne bi rekla... Onda ne bi rekla neke stvari koje si radila napolju ovde, jer onda nisi ušla zbog mene, ne veze sa mnom te, bro. Što si imala potrebu da mi kažeš to? Ja sam to rekla ljudima napolju, onda su to iskopali normalno. Ne, to su ti meni rekla vama.
Rekao sam ti zašto si rekao da znaš nešto, da ćeš da mi kažeš. Ali da nisi ulazila zbog mene, ne bi spominjala to. Ali to onda nije inat, ako sam ja uradila i što je, što bi sad... Pa ja sam ti rekao da nije inat. To je inat, brate, uradila sam. Šta si rekla da nije inat? Obećanje i dogovor koje... Ja kažem, to ne bi bio inat da ti nisam rekla, alo. Ne, ali ako nisi ušla zbog mene, znači ja te ne zanimam, zašto uopšte to spomeneš? Pa zato što si rekao da ima neke stvari koje si saznao, ali nećeš da mi kažeš, ne želiš. Jeste pitali, a to ti si rekao, ne znam. Ti si mola kaj... Pokazu to slovo. Da, ja nisam mislio na tog lika, ali nebitno... E, pa ja ne znam ko je pa, bilo. Ti si mogla... Nije bilo, ti si mogla da kažeš od mene. Ti, da, da, oni završe, dobit će povrata reč, tišina. Ti si mogla da kažeš, nije ništa bilo i to ali je to. Ali mislio si na tog lika, 100%. Ne, ni, ja ti kažem da nisam, brate. Ti si mogla da kažeš, nije bilo ništa. Pa što ne kažeš lepo, aj, molim te reci. Neću da pričam. Molim te reci, alo, neću, ja ne, neću. Sam radila napolje. Neću, ovaj... Kako se zove? Ti si, ti si mogla... Ja ti opet kažem. Tek sam povezao kad si mi ti rekla šta su ortaci mislili kad su prevrnuli očima. Očima. Što mi je snaglasko? Kad su prevrnuli očima. Tako da, to je to. Ovaj, da nisi zbog mene, ne bi me komentarisala, ne bi ništa vezao za mene komentarisala. A pitaju i ne bi mi ljudi, to... brate. Ja sam kao tvoja bivša ne delika. Pitaju te ljudi, brate, sad govoriš nasilje družine u WC-u. Pa onda... normalno, brate, ja mrzim foliranje. Pa šta je normalno tu, brate? Pa normalno. Zašto spominješ onda stalno hotel, nešto ovo ono? Ja znam zašto, ja bi se sad vratio u hotel da mogu. Da Miki nije u rehabilitaciji, otišao bi u rehabilitaciju sam. Nebitno. Jer stvarno, brate, u tom trenutku... Šta? Beži bi, pederu. Tako da, ovaj, to je to, ako se podsmaranje to misli, to je to, to sam i njoj sve. Da li te smeta, Filipe, što konstantno Marijana priča o tebi i u tvom prisustvu i kada ti nisi tu? Kada je neko pita, kako ona kaže? Ne smeta mu sigurno. Da kažem da mi smeta, ali to se onda kosi s onim zbog čega ona ušla, brate. Brate, mora da pričamo nečemu s ljudima, ono. Pisaju me uglavnom vezano za tebe, zato što tebe bolje poznaju. A dobro, kažeš... Moju priču nisu čuli, pitaju me zašto dobro, ne kažeš, ne interesuje me i čao. Ako me ne interesuje, to je moja prošlost. A zašto onda pričaš o meni ako nisi ušla zbog mene, brate? Pa nisam ušla zbog tebe. Pa meni kuvaš, brate. Onda ne pričaš, brate. Da tebe kanali mogu bilo šta, ušla sam zbog sobstvene promocije, ali isto tako, brate, moram pričamo o nečemu s ljudima. Dobro, imate hiljadu tema, brate. Pa i ti pričaš o meni. Ja sam pričao tebi dok nisi ušla, brate. Nisi pričao kad mi je bilo najpotrebno. Ne, treba. Ja znam šta sam pričao i kad sam pričao, ne bi. Ovaj... Obećanje je da ćemo se družiti isto kao, mislim, ja ne vidim ikakav problem jer ništa ne radimo ovaj, i krivo mi što vi nemate neki okej odnos. Ali dobro, shvatit ćeš vremenom da... Pa nema što da shvatim, ja sam iskreno otvorena tu. Pa dobro, ako prihvati, brate. A brate, ti si iskren jer ti misliš da je tako. Zato što ja prva polazim od sebe, znam šta sam doživjela i proživjela na farmi, ja sam bila iskrena, ustala i rekao sam, meni se ovaj dečko sviđa. Ja mrzim folirante i kraj priče, brate. Ja nemam ništa... Ali brate, ako ti tako misliš, zašto misliš da svi moraju... A ono što se peca što kaže, sedi dole, to je njen problem, brate. Rekao sam ti da možeš da stojiš. Pa baš ti je fora, znaš. To nije provokacija, devok, ja tebi kažem u lice ono što mislim. Ali to ne znači da je tačno ako ti kažeš, brate. A to vide gotovo... Ko vidi? Gotovo svi ovdje. Ko ajde vidi? Šta? Aj sad neka kaže ko misli da se Filip sviđa Kiji. Neka digne ruku taj ko misli da se... Dignite ruku. Rekla je žena sama da nije zaljubljena. Brate, ono, smo retardi. Pet ljudi. Ti moj. Rekla je sama da... Ne, ona se njemu sviđala. Ma i ona je priznala Đeru za stolom, rekla da nije u vezi da su džasni. Jeste cool, da. Đero, ne morališi više, majke ti ovdje. Miki, ne sedi tu za se, ti ne dobaci, neko sedi za stolom pa ako imaš nešto da kažeš, hvala ti. Ti to kreš kako si debi. Miljane. Hoću da vodim emisiju. Ajde, Marijana, imaš ti uvodnu reč, ako je Filip završio. Ako neko nekoga smara ovde, onda Filip smara mene. To smo videli od početka. To smo videli od početka, ali ja to ne mogu da nazivam smaranje. Smaranje, znači što znači kad neko nekog smara. Ja sam rekla da je on meni drag i da meni to svakako prija, mislim, nema šta. Što se tiče Kije, šta su oni dogovarali, to neću da ulazim u to. Opet kažem, mrzim laž, mrzim kad neko nije otvoren i nećete ni kupiti ako prizora ti se sviđa. Šta ste dogovorili, šta ste dali obećanje, jer ona se pogubila, kaže ne znam šta... Milena, ti si u poroti, dobit ćeš kasnije reči, onako sve vreme pričaš, pusti i probaj da zaviše. Evidentno je, opet kažem da se Kiji sviđa Filip i samo ulazak je možda...
Sam moj ulazak je nju, ne znam, ona je bila prva dva, tri dana totalno pogubljena, nije se uopšte pojavljivala ovde. Nešto nije bilo dobro. Ja sam ono izvukla iz kontakta. Mislim, shvatila sam neke stvari, nema šta. Drugo, čula sam ovde komentare, traži žvake, počela da se sprema, da se... Od kako smo Filip i ja se posvađali ovde za stolom, ona je totalno drugačija. Pere i kosu. Tako da, to je moje mišljenje, opet kažem. Tebe, ako ti smeta moje mišljenje, ti slobodno se pesa za to. Ja svima kažem ulice što mislim. E sad opet kažem, ne znam šta su oni dogovarali, šta su radili u WC-u. Rekla sam svoje mišljenje, ali ovo je totalno da ja Filipa smaram, totalna nebuloza. Kaže, mi smo jedini oštećeni, ja smo izgubili. Kija, sebi dole ozir, Kija, ne možeš ulaz, pa nije ovo... Samo meni nije jasno. Izvoli, Kija, pričaj o njoj. Znaš što ti imaš problem sa mnom, a ne sa drugom devojkom? Ja nemam problem sa tobom. Zato što misliš zbog emocije. Ja nemam problem sa tobom. Drugoj devojci nema emocije. A ne znaš što stalno mene pominješ sada? Zato što je bilo juče u pismu da ste vas dvoje proveli u WC-u. Ne pominje zato što meni je nevjerojatno okej da on ima problem sa tobom. Nije bila Zorana kažnjena, nego si bila ti kažnjena. Zašto? Zato što je se sa Zoranom ljubio, a nije bio u WC-u. Studio, jedini ja gdje ruka, nema reći. Evo, sam ja počeo odavde od postole, zajebe od cijelu prišu. Odvalili su zid, cijelu zid je odvalili. Ne, samo da kažem. Jednu stvar da kažem. Ona je problem od samog starta. Tad nije se znalo ni za WC, ni za bilo šta. Dok Zorana, na primjer, nije problem uopšte. Jer se verovatno vidi da je ovaj gospodin Filip Đukić emotivno možda nekako otvoreni prema... Upravo tako. To je tvoje mišljenje. Upravo tako. To je moje mišljenje i to ja mislim. Svijek ih sad dobro bacao, putite me reality igrači, znači vi će tvoje. Vidno je šta se dešavali, šta je bilo tako. Ja vas molim da mene više ne pomravim. Cela kuća priča se za ljubav odlepila za njim. Šta je to? Alo! To se neću bez... Dobro ovako, dobro ovako, ako ćemo ovako, imam i ja dečka na polju, ali ovde non stop provodim vreme sa Nemanjom. Što znači šta? Da moj dečko na polju treba da sumnja nešto u mene i da moj dečko na polju treba da završi sa mnom. Ne treba da sumnja, ono koji ima poverenje u tebe, misli, nema šta. Molim lepo, šta? Imaćeš pa ćemo tom logikom. Ako njoj dečko veruje, onda joj veruje. Onda je bilo kako vezivanje s Filipom, ne zanima njen dečko. Ja kažem šta ja mislim. Znači, Zorana se ljubila i Zorana samim tim je stavila do znanja svima vama da joj se Filip sviđa. Kija to nije uradila, zato što Kija glumi, krije svoje emocije. Evo, ja ću... Da, pogotovo što je rekla Kija da bi bila sa Filipom, da nema Andriju, mislim ono, a ne sviđa joj se. Zbog čega bi bila sa njim, zbog čega bi bila sa njim. Alo, ne može pričati neko sa porotom, što sam bi zasudnja ne on, alo. Alo, Kija. A nije rekao da ga boli uvo za mene. E, to je tebi problem. Ali, šta ti misliš sam ja konkretno na tebe ljubomona, zato što je on rekao da... Ja sam sad rekao tu rečenicu, ta rečenica je... Od kada može da ustane samo onaj ko da ja pozovem, dignite ruke, ja vas sve... Smirite se samo. Poštovani sude. Onaj koga ja pozovem. Poštovani tužac i poštovani optuženi. Saštao sam dobro pismo, saštao sam vaše argumente, kao i na svakom suđenju imamo dvije strane gdje su mišljenja podijeljena, a gdje su upetljani mnogi ljudi koji su ovdje za stolom. Što znači da on nije samo sukob, nije dvoje nego sukob, nije dvoje sa ostalim. Tako da imamo 5-6 aktera. Jer gospodin Filip... Jer gospodin Filip... Da. Ali gospodin Filip imao isto neke ovdje kontakte sa ostalim. E, ako ćemo sada ovaj... Ja kao čovjek koji prvo pričat ću iskreno i pričat ću ono što mislim da je istina. Kada se dvoje ljudi konstantno druže, to znači da jedan drugom prijaju. Kada se muško... Milena, na mesto ustoje Anđela. Alo, Milice, molim, alo, Milice, brate, dragi, meni je te komunivo, nešto, stani malo, brate, dragi. Kada se druži dvoje ljudi i koji se konstantno druže, znači da im to odgovara i znači da se lijepo osjećaju. Znači, to ne može družiti neko kome ne prija.
To je samo koliko mi je prija. U muško-ženskim odnosima u koji ja ne vjerujem da su prijateljski, ja jedan ne vjerujem da sam ja kao mlad, je posebno je drugačije, tako 100 puta u to ne vjerujem. Znači, tačka kraj. Tačka kraj. U svakoj toj prijateljstvu ima nešto, neka tajna što mi ne znamo. Sticajem... Da, ima pjesma Tajna vezda, da. Evo, u ovoj situaciji, ja kao iskusan čovjek sam rekao u oči i Filipu i Ki da su jedno drugo zaljubljeni. To je moje mišljenje, to kažem ja. Ja za moje riječi odgovaram. Znači, iza toga ja stojim i to kažem ja. Ko bude mi traži odgovor, ja ću to vrlo lako da objasnim. Ali, što ne znači da su izgubili razum i glavu pa da ne znaju šta znači ako pristojne te emocije. Ako pristojne te emocije, ona će od osobe koja je ušla sa nekom realnom stvari da imala ulogu žrtve i ulogu... Oprosti, ne pričamo o Kiji Filipu, nego je slučaj Marijana i Filipu. To je direktno šta će ona donesti. E, ako ona u to uđe, onda će dati punu validnost Filipu da je on zajedno kada je Marijana vara njega i on vara nju. Tako žene su uvijek fatuje za nešto. U ovoj situaciji Marijana je priznala prevaru Filipu. Na šta se Filip kao... Pa dobro... S Pavlovskim muškarcem. Naš se Filip naljutio, demonstrativno rekao da traže ovdje tatu majstora, da briše ime Ane Marijane sa svog tijela i da ne želi da je vidi. To što je vrijeđao, izvinuo se i to poštuje. Znači, A šta kažeš, izvini, Mići, jedno potpitanje za tebe. Šta kažeš za ovo što je Filip tužio Marijanu zato što ga smara i da on želi da se drži običanja? Zato što njihova veza nije prekinuta onako kako treba. On je ovdje ušao bez raskida veze. Ona ušla ovdje, ne znači ko s kim se zabavlja. Znači, cijela poenta kad ne znaš kim si, šta si, koliko si tu. Eto, da je ta veza raskinuta kako treba, znalo se kraj. Međutim, tu nije bilo kraja. Gdje god ostaje rep, ostaju problemi. Marijana zahtjeva od Filipa da je objasni neke stvari. On jednostavno... Jel volite mi da ja vaše imena izgovaram pojedinačno? Samo molim vas. Kažem tišina, znači da ćutite. Gospodine sudija, znači u ovoj priči Marijana je po meni izvršila prevaru i spavala sa prijateljom Filipa ili poznanikom i s tim je učinila tu vezu katastrofalno. Po Filipa. Međutim, mi nismo bili u vezi, a stvarno moram se ubaciti, brate. Dečko je ušao ovdje, znači radio je sve i svašta. Pa ja upravo pričam. Ja sam bila slobodna. Pa ja upravo pričam to, znači ja kažem on je ušao ovdje, ne znači u vezi, na pričamo o tome, znači on je mi ovdje nije znao gdje je. Pa on nikad ne zna. Ti si tamo znala da si stvar završila. Naravno. Ali to isto priča kao što priča Kija. Znači, emotivno prekida da veze, niko da nije to radio faktički. Znaš kada je kraj veze kada se kaže ja i ti se više ne zabavljamo, prijatno doviđenja, to je kraj veze. Svako najbolje. To se desilo, zato što je repovi. On smatra da je to prvo što znači, smatraš ti, on svoj poljubac sa Zoranom smatra ravnom svojom prevarom. Ti poljubac njegov Zoranom smatraš ravnom svojom prevarom. To su vaše priče. Jedno drugo i tu se vi tražite. Za mene ste oba dvoje prešli moralni kodeks jer niste zapravo tu vezu koju ste imali završili kako treba. Bili ste dvije godine, ona je prekinuta tako kako je prekinuta bez ikakvi... Bez kraja ona prekinuta. E to je, i sada se vuče to. U međuvremenu. Filip je ovdje imao kombinacije sa par djevojaka. Najveća priča je bila poljubac s Zoranom koji je bio, ajde, poljubili se dvoje mladi ljudi, slobodni, šta kao imali. Međutim, poslije toga se desilo to što se desilo. Desilo se prijateljstvo sa Kijom i desilo se neki čudni odnosi. Umeđu vremenu, znači, ja govorim o ime, umeđu vremenu mislim da su desila ljubav. Ali, kao ljudi koji su nakon svega postali malo razumni, oni su povukli ručnu i ne znaju šta da rade. Kija, ako uradi to što misli da uradi, ne zna da dobija ili gubi. Filip isto tako ne zna šta je uradio sa mnom, gdje stoji i kako stoji i šta će sa Kijom. Miću, imam pitanje za tebe. Večeras je Filip meni rekao da mu je jako loše zbog celokupne situacije i da više ne zna da bi u jednom trenutku zadavio Ana Marijanu, figurativno, a u drugom zagrlio, da ni sam ne zna na čemu je, da li bi se pomirio ili ne sa njom. Sve to, znači, s nekim biti dvije, ja sam na jedini mjerno zato što ja znam njihovo već kako je počela, bio sam sa njima 4,5 mjeseca, ozno znam šta je tu bilo, znači. Očno znam ko je tu bio žrtva, ko se borio, sve to stoji, međutim, on se bilo postoje ja u vezi dvije godine. Ko je bio žrtva? Pa, ne misli žrtva, nego zna se, na primjer, Marijana je tu vezu više žele od njega u realitiju. Ona je ginula za tu vezu. Kad je ona tu vezu dobila, Filip je poslije sišto nju zaljubio isto tako i ta veza je pukla poslije dvije godine. Vjerojatno čijom krivicom neću da kažem, a to je na njima,
ali on samo kaže, znači, priču da je u ovom momentu. Filip normalno ne zna gdje će zato što nije raskino. Ne možete vidjeti da je raskino emocije, ovako ja te še ne volim. Emocija traje. Može biti ljutnja, a ljutnja ne veze sa emocijom. Emocija traje. I mržnja je emocija. Mržnja je najgora emocija koja te drži cijeli život. Mržnja ne prolazi. E, to je cijela poenta. Oni se ne znaju šta su. Pa svi su filmovi i knjige o ljubavi do mržnje, mržnje, sve to, sve ta prikaži. E, znači, ja smatram da Marijana, koja je bila vani i vidjela cijelu priču, treba da povuče ručnu, da ne na miran način sa Filipom to završi. Hajde Mićo koji vodi kraju da mogu drugi da moram jasno. Nikak nije problem. Znači da mirno sa Filipom u jedan razgovor njih dvoje sami, dogovore se da jedno drugo ne diraju. Međuvremenu i on ovdje ima ponudu nove ljubavi. Ovdje je šovdje, nema više ko nije s kim. Tako da ona ne zna šta će da uradi. Moje mišljenje je da ona treba sa Filipom da se lično sjedne i ispriča. Dogovori se, od te njihove ljubavi nema ništa jer su srca podijeljena. Ostaje neke emocije, a to više ljubav, to je više neki kompleks sujete, mržnje i posesivnost. Tako da, a Filip ušao neku novu emotivnu priču. Tako da je, tišina! Tako da oni trebaju da se razliđu. Filipu ne treba to da smeta što ona možda skače na glavu. Zato treba to da shvati kao muškarca, ono završi prijatelja. I cijela je poenta u tome da poslije jebanja nema kajanja. Hvala. Naravno. Marijana, šta kažeš na ove konstatacije? Da ti je da odgovori, samo da kažem nešto. Ne, nisam završila malo pre. Slažem se sa Mićom. Samim tim što je Filip ušao ovde, znači, taj dan kad mi je saopštio da ulazi u zadrugu, tu smo mi stavili tačku na našu ljubavnu priču. Znači, ja sam bila slobodna. On je ušao ovde sa stavom da je slobodan. Da, opet kažem, uvo je sve živo. Kod koje je prošlo, kod koje ne. Rekla si, tražila način da mi javiš da... Da, bilo mi je teško, Filipe. Znaš kada je nekom je teško, brate? Kako si stavila tačku ako si tražila način da mi javiš, brate? Dobro, to je bilo u tih prvih mesec dana kada mi je bilo teško. Ne, Saška, nego da vidim na čemu sam. To je bilo u prvih mesec dana. Niću pričao sam da sada tišina. Kad nisam izlazila iz kuća, nisam mogla da funkcionišem, da radim, ništa, ništa. Da se nadomešam što je Kija rekla, pošto vidim da hoće da kaže da sam ja ljubomorna. Kako sam skapirala, da je ona meni smetnja, da je ona meni problem, da sam ljubomorna na nju. Ja sam ovdje ušla i rekla da mene Filip više ne zanima, da sam ga ja prebolela. Ne vidim po kojoj logici onda sad sam ja ljubomorna na nju. Ja sam rekla Filipu malo pre, malo je spustio kriterijume i neka je, tako da ja mu želim svu sreću. Protiv njihovog druženja nemam ništa, naravno, niti sam ljubomorna. Moje mišljenje je moje mišljenje. Ja ti kažem da jesi ljubomorna. Pa dobro, pa dobro. Pa ti ne bi komentara... Alo, ali ti ne bi komentara... Ali hoću da komentaraš, ovdje sam, brate. A zašto ako te boli kurac, bre? Pa imam prava, pitaju me, brate. Kao prvo, kao drugo, ja sam slobo iskrena za neke stvari. I bila sam iskrena kad mi se desila ljubav u realitiju. I vrlo dobro znam da procenim koje... E, nemoj više mi se vraćaš na farmu, brate. Da li gleda drugarski ili ne gleda drugarski? Mi ni na šta, brate. I nemoj da mi napacuješ i što... Ne deri se na mene kao prvo sad. Brate, i Mićo, ti spominješ farmu. I ne pričam o tebi, pričam o njoj. I pričam moje mišljenje, razumeš? Pa stalno mi se vraća, ja sam u prošlom redu. Zato što sam ja takva. Ja prvo ustanem, kažem, sviđa mi se i kraj. Ne faliram, ne glumim. Alo, ja ti na farmi nisam tražio... Tišina! Dobro, opušteno sad. Tišina, Mićo! Pričaju oni dvoje priča o svi. E, ja sam završila, ajde. To je to. Stani, bre, alo. Mićo, stani. Da završi, o njima se radi, pa ćeš ljubiti. Ja znam, brate, da je ona, jako neće priznat da je ljubomorna. Ali zbog čega bih bila, aj reci, molim te. To ti trebaš da kažeš, ne. Pa zbog čega bih bila, došla sam i rekla sam, ne želim, ne gledam te više na taj način. Ja ti kažeš da lažeš, brate. A dobro, to što bi ti volao, to je nešto... Alo, ali ti ne... Krenula je da donese kao šatro, ne šatro, krenula je da donese da jedem ono kad sam... Štrajkovog glađu, sramota me da kažem. Ali sprdam se, brate, sprdam se. Kako ja se sprdam zato što mi je smešno, brate, zato što... Nemoj da lupaš, bre, krenula si da mi doneseš da jedem i rekla si... Aha, sedi pored Kije, tamo smese. Kao prvo... Da, zato što si rekla da ćeš štrajkovati glađu, onda si otišao tamo... Alo, kao prvo... Kao prvo, ja sam došao tamo drugi ili treći, bili su Milan i ne znam ko. Seo sam na stolicu i zabao glavu i fazon meditirao. Zato što Kenja te, bra. Posle je došla, ne znam ko je došao, posle je došla te Kija. Nisam pričao, nisam smio, nisam bilo šta. Ona je napila sranje, kao aaa, i krenula duh, histeriše, Bora došla i kaže,
da je rekla sad ću ja da nađem nekog da blejma. Seri, rekla sam neću da se skanjem onda od Baneta. Rekla sam ne želim onda da se skanjem od Baneta. A što bi ti to rekla? Nisam žela te povređujem, brate, uopšte. Dobro, što mi je donela da jedem? To što si rekao da ti je teško, da ćeš štrajkovati glađu. Nisam žela, razumeš, dodatno da te... Ali čemu komentar enoga sa kijom smese onda? Pa videla sam i zašto si, brate, onda si izjavio, rekao da ti je teško i onda si izašao i smejao si se. Nisam se ja smejao, bravo. Nebitno je, bio si, brate... Pa bitno je! Ja sam... To vezimo sa njom, brate. Znadeš da na mesto Bane nije tu, jedan sme van stola. Alo, zašto nisi spomenula još pet ljudi koji je bilo nego samo Kiju onda? Zato što je ona bila pored tebe. Mogu jako bitno stvar da kažem. Alo, bilo još pet ljudi! Ja se nisam smejao uopšte. Nebitno je, stavio si naočare, bleo si pored nje i to je to. Ja sam rekao šta sam videla u tom trenutku. Filipe, imam ja pitanje za tebe, Filipe. Debra, s tobom ne možeš razgovarati, ti razumeš to. S tobom ne možeš da se razgovarati. Ti vrtiš jednu rečenicu. To sam ti rekao još prvog dana kad sam ušao. Ti jednu rečenicu vrtiš. Ja ti kažem, nisam se smeo. Okej, mislim da sam ljubomorna. Baži, imam našta, budem ljubomorna. Jao, jadna ja, može, ajde, kraj. Ajde, kraj. Mama, što me nisi rodila lepšu? Ali ona sad neće da prizna. Zato što neće da bude kao na farmi opet da je rekla jedno, a da radi drugo. Ja znam, brate. Zašto je znam, brate? To ti izveš, ali smo mi. Ali ja znam, ne može meni je prosipati. Ti se tako težiš. I neka, brate. Alo, ona ne bi komentarisala, ja prolazim ovako, ona kaže, a, ideš u hotel, ideš u hotel. Zašto komentari? Sprdam se, brate, ne sprdaš se! Smešno. Ali ne sprdaš se! Sprdam se, pa otkud ti znaš? Znam te, brate! Pa ne znaš me. Mogu da kažem. Kako me, evo, zbog ovog me smarate. Zbog ovog me smarate. Ti mene smaraš ni zbog toga, ni zbog mnogo toga. Ovaj, u ovoj celoj priči je poštovani sudija. I pitaš me da uđeš u krevet i jako si znao sve te stvari, jako sam ti rekao napolju. Ti si čuo sve to od mene napolju da sam bila s tvojim ortakom i pitao me može da spavaš kod mene u krevetu. Da. Ti mene smaraš. Da. Ti mene smaraš. Ja sam rekao da sam... Filip, imam ja kao sudija jedno pitanje za tebe. Da li ti uopšte znaš šta hoćeš? Ne znam, majke mi moje, ne znam. On bi volio da on ispadne frajer, da ljudi napolju kažu bravo, Filipe, neka si okačio, a vamo ja znam da iznutra trune i to je. Hvala, Filipe. Trune. Nisam ja Filip, ja sam Marija. Marijana, ajde, dovolj. Da li znaš, Filipe, šta ti u stvari hoćeš? Da li želiš da budeš njom? Da li te smara? Da li ne želiš? Da li uopšte znaš? Ne mogu, brate. Kako da budem s njom kada je to uradila? Tebi smo bi najveći... Ne seri, brate. Ne možeš zato što su kamere prisutne. A da li tebi bitno što mi glumi frajera i to je to? Teodora, rekao sam i njoj napolju, prvo zbog mene ne bi mogao, brate. Kako, brate? Kako? Aj, reci mi kako. Ali dozvoljava sebi da ti bude teško. Ali, ti želiš da se pomoći, ljudi, prisutne su kamere. Prisutne su kamere i on ovde ne želi. On je tekako zna da je mnogo gore zaslužio. Dobro, vidjet ćeš napolju da li želim. Evo. Da budem s tom u ozbiljnoj vezi. Filipe, odgovori samo na pitanje koje ti postavila Miljana, da li znaš šta želiš? Rekao je sam. Rekao sam. Znaš. Miljana sam te Bora. Okej. Mogu da kažem? Bora izvode, da. Što se tiče ovog slučaja, ne znam da li ste primetili, u ovoj situaciji dvoje ljudi pate najviše i njima je teško, a to smo mi i ja, zato što smo izgubili pekara, kuvara, na temu, to je temu. Na temu sudija. Tema, to je tema. Izgubili smo pekara, izgubili smo kuvara, izgubili smo pre svega drugara, izgubili smo čoveka koji je s nama delio budžet, a to je Bane Čolak. Imali smo zajednički budžet. Bane Čolak nije tema suđenja, tema suđenja je Marijana, Filipe tuži jer ga smara. Devojka je zbog... To ću da ti kažem. Zato što on želi da se druži s Kijom. Posvetila se Banetu i dosta pažnje pruža Banetu. I mislim da to nije istina da ona njega smara, jer na svoj smo kožu je Miki to osetili. Sve je palo na naša pleća. Kapiraš? Mi je leba nismo ostavili usta od kad je ona došla. Koliko vremena prohodi s Banetom. Tišina! Krajcovani smo za budžet. Dečko neće da gomilu s nama kupuje. Miki mu daje cigare. Slobo! Glas. Za sve je to kriva Marijana. Za sve je to kriva Marijana i hoću da kažem da ovo nije istina da devojka njega smara jer nema vremena da se posveti Filipu i njegovom smaranju jer Čolakom provodi svaki trenutak u ovoj zadruzi. Hoću da kažem, sve je to palo na naša pleća, ostali smo i bez budžeta zajedničkog i bez hrane. Da li misliš, izvini što te prekidam, da li misliš da ga psihički smara, priča konstantno o njemu? Ne mislim jer se sad trenutno fokusirala na Banetovo preskakanje Tarabe i Jarka. Da mogu da se smanje. Bane Čolak je rekao u jednom trenutku, ako slučajno,
Ne, ako slučajno. Vale. Oseti. Van, ziš. Da. A smiješ se nekad komentariš. Pa tako su rekao. Šta je rekao Bane da čujemo? Upućena sam ja u to, ali da čujemo o tebi. Da njemu prija Marijana. Mićo, imao si reč, svi su ćutali. Glas da ti nisam čula. Da prijaju jednom drugom da se druže. I da on nema, da nijednom nije spominjala Filipa u nekom negativnom kontekstu kod Baneta i da je to glavna stvar i da nema ništa protiv da Filip stupi u kontakt sa Kijom. Jer forenzičari su bili u hotelu i videli smo WC šolju u kakvom je stanju. I znamo šta se desilo i forenzika je ovaj... U kakvom je stanju WC šolja? WC šolja, najiskrenije, oče, tebi imam prava da kažem kao forenzičar, da, WC šolja je izvaljena iz zida. Najiskrenije. Znači, WC šolja je na normalnom... WC šolja je čitava, zid je izvaljena. WC šolja je čitava, zid nije. A kako može jedino da čupaš WC šolju iz zida ako ne radiš ovako? Kasa da si se šalio. Da, šta ste vi još videli na uviđaju? Filip je sa mnom vadio ljubava, možda sad. Hoću da kažem, nije mogo da pusti dobru vodu pa je vuko. Pa je previše vuko. Prvo, nije higijenski tamo to, tako da... Da, nije higijenski. Staj još forenzička ekipa. Ekipa iz forenzentike... Da si mi rekao da tuška vina nije u redu, ja bi ti možda poverila. Ekipa iz forenzentike je uvidela jednu jako bitnu stvar, mogu da kažem. Šta je uvidela? Ovo je stvarno istina, ljudi, ja se ne... Ja bi nam rekao, bilo je na ovo... Ne, na već. Ne. Nije bilo, forenzentičari su uvidjeli još jednu jako bitnu stvar. Pratili smo 3 dana Baneta, Čolaka i koleginicu Marijanu. I svaki njihov razgovor pomno znamo gdje. Gosto Jelena! Uopšte Marijana nije spominjala Filipa, jer nije mogla da dođe do reči od Baneta koliko se smijela i družila s njim. Ko je uvek ceo da Boga suje u danu? Hvala Boga. Tako da kažem da je to čista laž. Hvala Boga, Saška, da, naravno. Hvala Boga. Dobro večer svima. Dobro večer. Pa, ono što... Milane! Je li voliš tvoje ime pojedinačno da izgovaram? Kad kažem tišina, Milana važi za sve vas. Pa, mislim prvenstveno da je Marijana ušla zarad svoje promocije, zarad svog ličnog interesa, s obzirom da je ona pevačica i mlada je, tek je uspeh očekuje. Naravno, ako bude dovoljno uporna i ambiciozna. Tako da mislim da je prvo ušla zbog sebe. Što se tiče Filipa i tog smaranja, apsolutno mislim da... Ko koga smara? Ona njega, jel? Ja njega. Ti njega. Da, da, mislim da to apsolutno nema nikakve veze. Ona njega ne smara, nego prosto samim svojim prisustvom njeno prisustvo smeta, tako da onda se to može shvatiti kao smaranje. Ali ne mislim... Kija, hvala ju Đerinu. Smaranje! Mislim, pa smara je, kao da ga ona smara. Ja mislim da ona njega apsolutno ne smara, nego se može shvatiti smaranje kao, eto, zato samim tim što je ona ušla u zadrugu, pa eto, kao sada da ona nešto hoće, ali ja mislim da prvenstveno, isključivo na prvom mestu tvoj lični interes. A što se tiče Filipa, mislim da si ti to, nekako meni to nešto ovako ženska intuicija govori, ne opravdavam ono što si ga naravno prevarila i to sa drugom. Zaista, molim, nije prevara, dobro, niste bili zajedno. Tačno, niste bili zajedno, jer posle onog poziva ja sam videla Filipa i on mi je rekao zaista neke stvari i bio je smoren toliko, bilo mu je jako teško, što znači da on gaji dalje emocije prema tebi i da tebe voli. Da tebe voli. I to se i videlo i kada si ti došla i kada je pričao i tako dalje, vidi se koliko njemu nije dobro, da ima knedlu u grlu, samo što nije zaplakao, sav se ukanalio. Zaista smatram da njegova emocija nije prema tebi prestala, dok mislim da se tvoja ugasila, da je ostala samo možda neka navika i ono što si ti uradila, kažem, opet ne opravdavam, jer je prošlo mnogo malo vremena za tako nešto, ali dobro, to je to. Ali za njega nešto nije prošlo ni 2 dana. Ne. Evo ovako, samo da ti kažem, mislim da je to ipak premalo za jednu
ako je to ljubav. Ina ti je ako čudno. To nije, e, lepo si rekla. Ako je to ljubav. E, a šta lepo si rekla ti posle dva dana što si radio? Onda, onda... Malo bre! A... Pa ne deri, što ti imaš potrebu da se deraš za mene, bre? Šta sam ja uradio? Pa pokušao si se Sarom da ti je dao. Ali dobro, evo, ja moramo da kažemo. Bre. Bio bi sa njom! Ti sebe opravdavaš! Da je želela devojka, bio bi sa njom! Ti sebe opravdavaš! Čekaj, kuvao si je! I šta da je želela? Šta bi uradio? Rekao bi, ja neću stvari prvo. Ne, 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 ali znajući Filipa, ovo što je Miće rekao... Ajde, reći mi sad, šta bi radio da je želela? Šta bi radio da je želela? Šta bi radio da je želela? Evo, molite Saška, molite da... Evo, ja moram sad da kažem, ja... Šta bi radio, pa reći! Ona je meni u vezi rekla, za mene nije prevara ako nemaš emocije. Tačka. A prevara ja je prevara. Tačka! Da ti zemaš emociju, prevara je prevara. Da li bi bio sa Sarom da je želela dok si je mula? Verovatno, da. Ti... da. Šta to znači? Ali ja nemam, dva dana, ali ja nemam emocije. To je njegova ljubav. Ja nemam emocije. Ali, sama si to rekla. Ja se nisam zaljubila, nisam zavolala tvojom drugom. Nebitno, imala si emociju. Krenuli smo neku vezu. Bilo je prvenstvo izinata. Sviđao mi se dečko fizički. Krenula veza, imala emociju. Bože me sakloni. Ljudi, izvini. Nisam se zaljubila u njega. Bože me ti sakloni. Ljudi, vi ćete kažnjeni svi na mesto momentalno. Milane, Miki, Kjeca me zove na koju hvali ovdje. Kako neko, čekaj. Nauka ovom dokazima. Epa, dok, nemojte da se budite ako vam budžet bude smanjen ovog puta 2000. Izvinite, druže, što... Kako može neko da uđe u vezu od sve moći? Nemoj da se... Kako može neko nekog da voli što se dva dana uvađe u ribu i bude uporan i mesec dana odustaje od toga? A posle dolazi ona prava... I onda kad joj uđe frajer, on se seti mene. Ali, Fićo... Moram da kažem, samo da završim, Jelena, molim te. Ovaj, ali, s obzirom da znam i Fiću i znam što se desilo, moramo se vratiti. Molim te, vrati se, pa to je on. Ne može se promeni čovjek. Ovaj, ono što je Mića rekao, sigurno. I jednostavno, ja sam bila prisutna i znam šta se sve dešavalo, koliko je Marijana bila za tu vezu i koliko je njoj bilo stalo da to održi. A ti si bio taj koji, je, koji bi jevo muvu u letu. Bukvalno. Ja sam to i rekao, ne znaš šta je bilo. I, to si sad desilo isto u zadruzi. Ali ti si prosto takav, takav tip, Fićo. Ja i ovde isto, ja znam, svaka koja bi htjela... Ali ja znam što sam to radio. Okej, ali prosto to si ti. To je Miki, deo... Aj, I koja bi normalna devojka... Kome ne odgovaram, ko neće da sluša i da izađite napolje. Koja bi normalna devojka prešla preko svega toga, mesec i po dana je prošla, opet kažem, ja nisam mogla i ne mogu ni sada se zaljubim. Jednostavno ne želim, eto, ne treba mi veza. Dobro, ti ne želiš zbog toga, konkretno zbog tvog posla. To što je on mene ostavio, pa sam ja bila slobodna i bila sa njegovim, da kažem, ortakom, pošto ti kaže, ti nije ortak. To je bolesno. To je to, ja, wow, bolesno. Šta tebe boli, ti si mene ostavio. To je sad već osveta u pitanju. Ti si mene ostavio. Ti si ja sam bila slobodna. Ona je htjela da ti se osveti tebe toliko da povredi. Meni je trebala i uteka, da osjetiš kako te me boli. Da osjetiš kako to boli. To što si ti njoj radio. I sviđa mi se deta fizički. Da si ti njoj neku priču. Ok, to je uradila. To je to. I onda je ušla ovde, bolje kurac za mene. Zašto je to spominjala? Pa, da ti na pakosti, to je ženska. Ana, Jelena. To je bolest. To je bolest. Pa nije to bolest. To je bolest. Mi žene smo takve. On samo tome da kaže. Pa nije bolest. Ne, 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 ne. To je bolest. Ona je htjela da tebe zaboli isto kao nju. Ali nikad neće moći da zaboli. Miki, izađi na polje, Miki. Ono što ti njoj radio. A što sam ja uradio, bre? Kako što sam radio? Je moguće? Pa nisi, brate, želeo ti. Ja ne znam što si ti na polju radio. Brate, koliko si ti? Ja ne znam što si na polju. Kako šta si radio? Ti znaš da sam ja želeo. Ti znaš. Rekao si da bi bio sa. Znaš, pa šta? Pa šta, posle dva dana, posle dva dana, posle dva dana, baciš sve onu vodu što smo imali i uđeš i kažeš mi taj dan, a znao si dva meseca pre toga. Da, a živao kod ne, mene! Ne, kako dva mjeseca, majke ti? Kad je počela zadruga, od kako je počela, ti si znao, imao si to u planu, sve si to prečutao, dan kad si ulazio si mi rekao, posle ajde, dva dana... Ajde, pravim te žrtvu od tebe! Ma ne pravim žrtvu, meni je super, alo, bre! Alo, a šta pokušaš da se opravdaš? Ne, ajde, ma, sedi, ajde, sedi, ajde, sedi, neću da sedi, sedi, neću da sedi. Vrtiš jednu neću. Rečenicu. Mene su zvali i pitali, da li hoćeš ili nećeš? Znači, ja sam rekao, hoću. Vodu da uzmem. Ja nisam ja moram vodu da uzmem. Ja sam rekao da hoću. Boli, majke. Znači, to nema veze da sam ja potpisao pre toga. Pa ne, ja sam rekao, hoću da uzmem. Milan, Milan. Zato što mi je, zašto se posađali i po milioniti put radila istu stvar. Ali sad ja nisam zaslužila da me pripremiš na to da kažeš da si dobio ne, pravdu. Ne, sve sad
ti pričala kad sam imala bilo koju poslovnu ponudu, bilo šta. I ti si, pre... si kod mene, brate. I ti si prečutala isto. Šta sam prečutala, bre? Znaš šta si prečutala? Ma ne seri, bre, ti. Aj, zakuni se. Šta sam prečutala? Šta sam prečutala? Zaceri, zakuni se. Hoćemo se vratimo na to. Sad ti ne odgovara. Hoćemo te sitnice da se vraćamo na to. Tako da ona vrlo dobro zna da je ona prečutala isto jednu stvar. Ne seri, bre. Ja sam pre... Što se nerviraš? Što se nerviraš? To nema veze, sad ti bjuša svakako. Nema veze. To si ti. To je tvoja ljubav. Sedi. To je moja ljubav. Znači da to nije prava ljubav. Isto kao na farmi. Pa nije, Saša, ne moš, brate. Nezro je, brate, treba da živi još, dečko. Nezro je, ne treba ti devojka, brate. Ili treba ti, ali spusti kriter. Kao što si spustio, to je to. Nađi neko odgovarajući. Ćao. Vi morate da stavite tačku na sve to. Da završite priču. Čekaj, ja znam. Zašto sam ušao, zbog čega, i bio mi je pun kurac više tih njenih, kao, idem vamo, taguje se tamo, a ode kuće u Paraćin. Ja mislim da je u Hrvatsku. To je inat, i šta? To je inat. Ma pun mi je kurac bio više tih dvojih inata, debilski. Kako si da mi kažeš da me pripremaš na to? A ne da čutiš. Ja sam osetila da nešto nije okej. On je čutao, on je potpisao ugovor. Znam, reka si mi, pričale smo o tome. Ja to zaslužujem posle svega. Ja ti kažem, bio mi je pun kurac više ti tvoj sranja i nata i ostalih govana. Nema opravdanja za tako nešto. I ovako sam rekao, sad ćeš da gledaš svoju bulju i da se otarasiš više tih sranja. I na sve to on opet uđe ovde i opet mi pravi sranja i znam da je ušao da mi napakosti ovdje. Filipe, ja biste se mola da civilizujem. Ona ovdje ti smešan, mnogo si smešan, ovdje je većina pristrasna zato što tebe gote i mnogo si smešan. Ne, ja nisam pristrasna. Ne, ti nisi, ali kažem, ok, evo, neka slušaju tvoju priču o bilu ovdje, ali napravo je ti smešan. Boli me, kurat, ne mogu ga napolju, boli me, kurat. Majke mi moje. Ne, ja mogu ja ma pusti me, budalo! Ona ne zna šta Filipe, da kaže. Mogu ja da kažem, malo zbori grlo. Ali ja nisam bila... uopšte, ja ne znaš o čemu se radi. Smešani u ovoj priči, ja nisam bila u reality. Marija, pa ja da me... Čisto nešto da iskomentarišeš, stani, molim te. Stani. Ja znam zbog čega sam rekla. Ja sam rekla vezano za nas dvoje da je mnogo smeša napolju. Okej, okay. Ja ti kažem... Ne... Ne znaš, ali nema veze sa tim. Ja nisam bila unutra. Nisam bila unutra, bi ti rekla. Ja ti pričam za našu. Ej, ljudi, poštite sud. Ja pričam za spolja. Priča Milan. Ja sam na farmi isto volao jednu devojku prema što sam ušao, pa sam bio s drugim devojkama. To sam isto mogao i ovde da radim, jer mi je bio pun kurac više sranja. Razumeš? Tako da stavimo tačku na to, da li sam mogu i da li nisam i zašto. To ne znači da sam ja imao emocije. Ona može to da priča, da se vadi na to. Želeo si, zaljubio si se, ostala sranja. Lako, da. Prvo da se dotaknemo, dobro večer, da se dotaknemo ovog iz pisma, dogovora i obećanja koje su dali jedno drugom. Slagao je Filip. To ćemo vidjeti kad budu klipovi. To nije uopšte to što je Filip rekao da se dogovori da bleje. Pošto ni ona nije znala šta će reći. 6 dana ste pričali, a vi to znate. I to ja mene to lično ne zanima, ali mislim da niste iskren bio. Hvala, da se ne bio sa mnom. Ne možeš da kažeš da sam slagao, a ne znaš šta ti. Pa dobro, znaćemo kad bude klip. Pa dobro, nek bude klip. Jer čim su rekli da znaju, onda pustit će nam to. Evo ovako, što se tiče ovog njihovog odnosa, prvo da se držim po strani, da ne poznajem Filipa ni nju, kao neko ko je nepristrasan. Mislim da ne razumem Filipa koji je ušao ovde sa rečenicom da voli Marijanu i da ne zna kako će bez nje, ne zna šta se dešava napolju i odmah je počeo da ulazi u priču s drugim devojkama, ali to je, kako je sad je rekao... A razumeš to što mi nije rekao? U poslednjoj rečenici... Bili smo zajedno godinu i po dana, nije mi pripremilo to. U to neću da ulazim. Sad se držim samo zadruge. Ja sam malo probao... Pritom, šta je on to ovde radio, sad je rekao da on to tako voli da radi, da je to njemu normalno. To je njegova stvar. To si ti morao da znaš, jer si ti izašla iz te priče. Što se tiče njihovog odnosa, ja ne razumem ni Filipa, ni Marijanu. Marijana sa mnom priča preko dana o njemu i ja vidim po svemu što priča da je njoj stalo da ima odnos sa Filipom, komunikaciju, ne mislim seksualni. Filip također dolazi kod mene i hoće da se izvini, izvinio se za reči koje je uputio kod Ognjena. Vidi se po njemu da želi da bude u kontaktu sa njom, a vamo cela kuća bruji da on Kristini izjavio da je zaljubljen duši u nju. Da je to rekao. Kada? U hotelu kad su bili. Svi to pričaju da je to Kristina rekla. Da si ti izjavio Kristini da si joj rekao da si zaljubljen u nju. Ja to nisam izjavio.
To je ta priča. Tako da ne razumem o čemu se tu radi. Nije. Dobro. Nije. Meni to da liči na njega, da on može da tako... To samo ti, Milena. O, iskreno. Ne, ne moći gledati. Nije istina. Ne, mislim... Alo, ja sam rekao, ja kao... Alo! To je Mića govorio. To je Mića govorio. Ja dižem za sto, mislite ti sposta, zašto sto? Evo, Kristina kaže da sto ti rekao. Ovo je fatala na foru. Ja sam rekao, ja... Kristina kaže da on rekao. Nisam rekao svi. Nisam ja rekao. Alo, ja nisam... Alo, ja nisam svi... Ja sam rekao ovako, slušaj. Ja sam rekao ovako. Ja tvrdim da sam mi sam rekao ja. Ja idem do svi. I ne čas sam ti sve rekao, kad? Sedi mi to. Dobro, pravo je Janjuš, kad kažemo svi, nije baš svi. Sedi mi to, ne mogu reći sa vama. Pravo je Janjuš. Pravo je, moram da se složim s njim. Moram, nisu svi. Upravo je. Ja sam rekao da ja čujem. U redu, jasno. Većina priča. Evo, Kija kaže da je to Mića rekao. Mića rekao i onda je krenula, opet krenula priča, krenula o njega. Ja to nisam izjavila sigurno. I zanima me to, čak zbog da mi je čega rekao, je sada da došlo do pravdanja s tvoje strane prema, zbog Baneta Čolaka i situacije sa njim, ukoliko ti nemaš ništa sa njim i nisi došao ovde zbog njega. Isto tako ne razumem njegovu potrebu. Zašto se pravdam? Pravdam se zato što ispada da ja teram Inat Filipu ovde, da sam namjerno pored Baneta, da ga pravim ljubomornim. A što bi mu terala ako kažete ne zanima? Kaže ne, to si ti prokomentarisao. Da. Ne, to dobro, nije tačno. Dobro, ispada tako. Iskreno nije tačno, ja ću s Banetom i sada, bli. Znači, ne, nikakav problem. Pa i on će s Kristinom. Sad ste sedi, sad ste nisam ti dala reći, sedi. Marijana, da kažem jednu rečenicu. Ne možeš jedan da postavila na priču, ne možeš. I ona mi je upravo to rekla, kaže, pa nemam, svi su se okrenuli, kao, pošto niko su se nije Filipovi drugovi, kao, na njegovoj su strani, kao, nemam s kim da blame. Niti ako Filip dačo, ide evo, ja i pritiska okolo ljude, da... opšte, da neko bude protiv Marijane, to nisam čuo nikad. I nisam protiv tega, apsolutno. Znam što je radila na farmi, to sam rekao i Banjeću, iskočeš debil. Ali to nije to, Filipe, na farmi sam bila zaljubljena u tebe, ja sam rekla. Ja sam rekla na farmi, da, namjerno to radim sa Nikolom, ja sam bila zaljubljena u tebe. Ovo je nešto drugo, ja nemam potrebu tebe još više da kanalim ovdje, ovako ti je teško. Što blavim sa njim, što ja se kao smenjem tebi. Ti nećeš da ponoviš grešku sa farme, da ispadneš istako na farmi, zato to i priča. Pa nije tačno. Pa ja ti kažem da je tako. Pa sam i rekla, ne želim da blavim, Bane, da li sam ti rekla, ne želim non stop da blavim sa tobom, zato što da ne bi drugačije gledali ljudi unutra na sve to, ono, tipa Bane, da pravi njega ljubomor, mi smo što stvarno... A pošto on bliski on, onda ću ja s tobom, je to rekla? Pa nije baš tako mi rekla, rekla mi je, brate, stvarno nisam teo da smešam, ali rekla mi je u fazonu da ona hoće da bleji sa mnom i da je to sve cool, ali da ne bude... A čekaj, da Mića Buraz tvrdi, pa ću ja reći. Rekla sam, voli me kurac, teško ti ja bleješ sa njom, onda ću ja blejati sa Banetom, jer ja Baneta smatram ortako, kao što ti smatraš Kiju, kao što ti rekao. A šta je to? Pa znači, neću se uzdržavam, brate, blejaću s dečkom, ako mi se bleji. Smatraš ga ortako za tri dana? Ne pitao, ja koliko se vi poznajete godinama, kao? Mićo! Znači, totalno... Naravno, Jelena, izvoli! Ovo isto je zadatak, isto ko kada se snima film. Znači, ono što volite, radite, a ne od mene. Čovi, ja sam prozvan, stanje da kažem ja nešto ako smo svi tu. Pitao si pola sada, sedi i spušti druge sada. Ja ću samo da kažem sve vreme. Možeš da pričaš, ali kad dobiješ reč. Ja ovo, pitanke, obavezno. Reč nisi dobro, Jelena, izvoli. Ono ćeš u dobro. Tako je. Zato što konstantno buraz... Ko se javljaš reč? Da, okej. Bane, baš reci da sam ti rekla, da ne bi... Kaže, Bane, sedi, Krunička ima reč. Pa prozvali su mene, brate. Dobit ćeš reč posle Jelene, sedi. Izvinjala se, sudija dogovoreno, hvala. Nemojte posle da pitate zašto ja sam... Evo ti seo, šta je? Jer ćete mi svi dalje. Tišina sam glasa. Dragi poštovani sude, dragi poštovani sudija. Zvoli, Jelena. Želim prvo da postavim pitanje... Ana Mariji, kada je se to desilo sa... Marijani. Izvini, molim te, Marijani. Kada se to desilo sa tim drugim dečkom koji je tu u toj celoj priči? Da li je to tvoj bio inat? Da li se to više puta ponavljalo? Zatim, želim da znam da li je to bilo u toku veze sa njim ili kasnije. I da želim da znam možda razlog zbog čega ste se vi posvađali. Pa je on potpisao ugovor i ušao ovde gde je ušao.
da li si ti to zaista već, da li ti se, Filipe, sad se tebi obraćam, da li ti se već punila ta čaša vode koja je možda na kraju prelila i gde si pobegao ovde. I također želim da znam, pošto znam da ti se ovde razvijalo par priča, ali nijedna nije uspešno u smislu hoklica završena. I znam zbog čega. Znam da si mi rekao da mesec dana nisi znao za sebe, da ti nije bilo prijatno, da ti nije bilo okej. Sada ovde vidim da ti prija nečije društvo i vidim da možda, eto, sada ti je sve pomešano. Pa bih želela da se izjasniš vezano za to da li ta osoba čije ti društvo prija i dalje ima prednost nad ovim svim što ti se dešava sa Marijom Anom ili ti je dalje pomešano sve kao što je do sada bio. Ja sam rekao da se moj kinodos neće promijeniti u ovaj... Hvala časni sude. U zavisnosti od ovog našeg, jer uopšte nema dodirnih tačaka. I ne želim više da se Kija spominje i da se meša ovo, jer ovo nema veze s njom, niti bilo šta osim prijateljstva, nema potrebe da se Kija spominje. I to mi nije jasno zašto se forsira ta priča konstantno. Znači, to mi samo nije jasno. I evo sad kažem, šta si mi još pitala? Ne, da li će da se promeni taj odnos sa tom osobom? Ne. I da li je vaš ta svađa... A što upoređaš te dve stvari? Kako? Upoređaš njihov odnos sa mojim. Zašto sam ja to... To mene zanima zato što ću posle sada opet postaviti još jedno pitanje. I da li je ta svađa, ako smete da kažete, mislim, ako želite da kažete oko čega je bila, ako ne, okej, to je vaša lična stvar, prelila čašu da ti uđeš u zadrugu i pobegneš od svih tih problema? Ne, ja sam potpisao ugovor pre toga. Razumeš. A zašto to nisi rekao? To je bilo uobičajena svađa, da kažem ja, kao i sve ostale, naša veza je bila turbulentna. Stani, ja, mene je pitala, brate. Ja se vraću iz Novog Sada. To je mene pitala. Ne, mene je pitala svađa. Filipe, nemoj u detalje, molite, i sam znaš koliko smo se svađali, koliko smo se mirili. Ne, evo, samo da objasnim zašto mi... Kao i sve ostale veze, kao i sve ostale svađe koje smo imali, isto. Znači, ništa se razlikovala nije, niti došlo, ne daj Bože, nekih prevara, ništa, apsolutno. Ja sam mu samo rekla, ono, inak, idem za Hrvatsku, otišao u Paraćinku mojih. Izvini, Marijana, idem do toaleta, to ne znači da pričate svi u glas, poštojte se, dva minuta, ona me minja. Njemu je to išao u korist zato što je ovde ušao sa stavom da ima devojku, zna se koja je, da ima devojku, da je slobodna, zna se koja je njegova uloga ovde. On je potpisao ugovor. Mesec dana, sigurno, pre nego da uđeš ovde, verovatno, tako nešto. To sam čuo njegovih drugara, on mi to nije rekao. Nije mi pričao da ću ući, ušao je i rekao mi je dan kad je ulazio, kao ja ću ući. Čak mi nije ni pitao šta ti misliš, ništa, apsolutno ništa. Ušao je, radio to što je radio, posle mesec i po dana sam ja krenula iz inata u neku priču, dopisivala se sa njegovim ortakom. Onda kad je gledali, dolazio na moje... Da, kad je ušao, posle mesec i po dana. Dolazio na moje svirke, krenuli smo kao šator neku vezu, nešto. Ja sam, bilo šta je bilo, da kažem, eto, ne porečim to, da. Bilo šta je bilo i skontala sam da ne mogu... Veza nije inat. Kraj. Skontala sam da nije dečko za mene, da tu ne postoje emocije neke jake, da ne mogu se zaljubiti, nisam spremna za vezu i to je to. I samo bih želela da vas onda pitam. I da mogu, opet bih uradila to, jer je zadužio i mnogo, ne naravno, mnogo gore. Pa, brate, bolesnim umovima je svačno. Jer ja njemu u životu ne bih tako nešto uradila. Dobila sam ponuda za, ne pričam sada, u Australiju sve i svašta, pa sam htjela njega da uguram u to, nikad u životu ga ne bih ostavila, tek tako da odem, da sebe spasem. To je bilo posle šest meseca veze, ovo posle godine i po dana, istih sranja, istih... Ne postoji ti opravdanje. Evo, stani da objasnim kakva je svađa bila. Znači, vraćao sam se iz Novog Sada sa pet ortaka. Ona me je zvala nešto, ja sam se javio. Ona je rekla, ko je to ženski glas tebe? Nema veze. I tu nešto histerisala. Čuti, brate, i histerisala. Bla, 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 bla. Pusti mene da ja pričam. Bla, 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 bla. Tu nešto spustila slušalicu. Sutra, ne znam, da smo se dopisivali ili... Baš je bio čudan u poslednje vrijeme, zato što... I ona je rekla, onda me je zvala, rekla, idem u Hrvatsku kod drugarice. Ja sam ono ustao nervozno, rekao, idi, boli me kurac, više i ti, i Hrvatske, i nosite se svi u pičku materinu. I ona i posle toga okačila story sa koferom, se riba slikala u liftu i kao, tako je Zagreb, drugaricu, kao krećem, kao, kako je zove, komarcu, ne znam kako je zove tebe.
Znači, pazi koliko ona bolesna. Zna da sam prso. Zna da sam prso. I zna kako reagujem i na to... Kako razlog veliki za ulazak u zadrugu. Zato što je to 1.200.000 put da radi isto. I ja sam rekao, pun mi je kurac više tih klinačkih sranja. Sad gledam svoju bulju i ko za kurac me zovu, brate, za zadrugu. Pituju me da li hoćeš sutra da uđeš ili nećeš. Odgovori nam odmah. Ja sam rekao, javit ću vam za 10 minuta. Oni su rekli, važi, ja sam zvao, rekao, hoću i to je to. A što ne kažem, si gledao danonoćno zadrugu, kad svaki tvoj ortak, s kim god da sam pričala, je rekao, gledao je, pripremao sam to. Nije ti, Filipe. E ovako, samo još jedno da vas pitam, izvinite, da sam sudija. Ona je toliko, brate, devojka, ona je meni ispričala šta je lik njoj priča. Ali zašto ne... Na tu foru ne bi pale klinke iz mašinske škole, brate, u Rakovici. Punila se životom, kao... Ovo nije reč o tome, brate, šta pričaš sad? Ne znaš šta ću da kažem. Zašto mi nisi rekao kad si dobio ponudu za zadrugu? Zato što bi bio, zašto bi tad raskinuo? Pa šta, pa šta, pa šta? Ja to nije ljudski da mi kažeš. Pa bolje da ljudski. Zato što zna kako bi reagovala. Ne zna, brate, ne zna. Ali bolje da se onda mi znači što i ona i ti. On ne zna. Ali Saška, ja sam mislio da će biti... To je kvarno. Ajde, bit će bolje, bit će bolje, bit će bolje. Ja ne moram buđem ako... To je kvarno i to nije ljudski, to je to. Hoćeš da čutiš. Nisam je rekao zato što je devojka histerična, ispalo bi sranje, odmah bi raskinuli. I ne bi bilo ništa od toga. A sad ima nešto od toga. Majko mila. Pa šta? Samo da vam dam jednu konstataciju ako nije problem. Molim vas, izvinite. To su njeni razlozi. Ona meni kao što nisi rekao, možda bi se dogovorili. Dogovorili bi se ovako tebra. Filipe. Znaš kako ona mi je dozvolila da je uđemo da smo u vezi? Ovako nikad. Da, ali deto dobila i ona ponudu da uđe i ušla je. Da, ali mnogo bi drugačija priča bila. On zna mene. Ljudi, ja teram minut, ja priznajem, brate. Voli da teram minut i kraj. Ja sam ti rekao da mi je pun kurac više toga. Dobro, i meni je bio pun kurac mnogo toga, ali tebi nikad u životu tako nešto ne bi uradila. I to je to. Ja ti kažem, ne postoji opravdanje za to. Što nisi raskinula? Ne postoji opravdanje. Što nisi raskinula? Žaba ti je. I onda kaže da nije ušla ovde zbog mene. Mijena. A ovde uživa da se raspravlja, da ona ispadne u pravu. Žrtva pominje farme i ostala govna koja su bila pre dve godine. Jelena ima potpitanje. Izvoli, Jelena. Samo još jednu konstataciju. Ovde vidim i dalje osjećanja. Neka koja su jako burna. Vidim pranje Ana Marije, ne kažem pranje u lošem kontekstu, ali to da je uradila iz inata, a vidim pranje i njegovo da je to da je ušao u zadrugu opet iz nekog da bi pobegao, ne znam nija šta. Tako da vidim... Ali nije pranje, ja sam očekivala da me pitanju. Tako da vidim da ste tu 1-1 sa ne... Ne. I te kako jeste. I te kako zaslužem mnogo bolje. 1-1. I mislim da... Mislim... Hvala, nemojte, molim vas, porotu da... Ko ovdje rekao da je to normalno? Filipe! Nemoj mi ovdje, kažem ti ovdje me ljudi... Evo vidjet ćeš komentare kad izdeđeš napolje, da li je to normalno? I ovo je sve uzrok vašeg prethodnog odnosa koji ste gradili, ali jako klinačkog odnosa koji ti sad pripisaš njoj. Znači, imali ste taj odnos već klinački, javljanje ljubomora, teranje inata itd. Tako da sad ubirate plodove vaše veze prethodne. Hvala puno. Tako su se, ali tako i ženju. Hvala, Jelena. Žanju. Bane! Bane, opšto. Nek dobio neko reč. Boce, izvoli, imaš reč. Mićo. Ovo doći to je stanje. Jelena, izvini, možeš samo jedan van stola. Stare emocije koje su ostale... Oni će dati posle po 100 dinara, svi koji su ustajali i napuštali, nemoj posle da me pitaju zašto ja. Stare emocije koje su ostale su izgubile bitku sa novim emocijama. Filip ima novu emociju, on ima novu emociju, to je kraj, veza je završena, gotovo emocije su ostale, ali su blijede. Ovo je samo dokazivanje ko će uzeti odgovornost, svi ćete kriza rasat veze i ništa drugo. Od toga što nema ništa, to je zašto kraj priče. Emocije nove su vrlo jake, to se vidi. Ovo je samo svađa, jer ova žestina je svađa dokazivanje koje je bio u pravu. Niste u pravi.